Na vremenske oscilacije u većoj ili manjoj meri reaguju svi. Čak i 60 do 70% ljudi koji zdrave populacije osete neke promene u svome telu tokom ovog perioda godine. To su neke nespecifične tegobe kao što su umor, malaksanost, nedovoljna odmorenost. Bole me leđa, kukovi, sve moguće. Nekad kad treba kiša da pada, onda jako počnem da kašljem i svašta tako. Na mene ne utiče nikako. Nemam problema s ničim, se malo s pritiskom. Nagle promene vremenskih prilika najteže podnose hronični bolesnici. Pod većim rizikom su srčani bolesnici, tačnije oni srčani bolesnici koji imaju popuštanje srca, anginu pectoris, također hipertoničari, bolesnici koji se leče od povećanog pritiska. U hronične bolesnike spadaju i oni koji se leče od hronične opstruktivne bolesti i od asme, na koje hladnije vreme može da utiče tako da pogoršava njihove simptome. Ljudskom organizmu potrebno je i do dve nedelje da se stabilizuje i prilagodi vremenskim uslovima. Svaka bolest u medicini je individualna kao i osobe, tako da otprilike nekih dve nedelje mogu da potraju ovi simptomi, a ako potraju više od dve nedelje možda je neki drugi uzrok u pitanju. Pa bi bilo savjetovano da se jave lekaru, da se prodiskutuje o tome, o njihovim tegobama. Meteoropatske reakcije izraženije su u jesen, a oscilacije u temperaturi imaju uticaj i na psihu, tako da su u ovo doba godine posebno osjetljive osobe sa mentalnim poremećajima.